Čime nam se predstavlja škola iz Požarevca danas? Šta ste sve to pripremili? Slavski kolače, medenjake i oblikovane tisti. Je li teško to za izradu? Koliko vam je vremena trebalo da pripremite sve ovo za ovaj štand? Treba uz malo praktično rade i vremena. Jel volite da se igrate testom, da pravite sve to? Da, igramo se. Bukvalno se igrate, jel tako? Jeste osvajali neke nagrade? Ja sam prošle godine. A ovdje kod nas? Kod vas nismo. Da se nadate nagradi sada, s obzirom da je takmičarskog karaktera? Ja, da.